slušao klipu, ja sam Milke Vivate, novim klipom kanal, kao što vidite danas ćemo da radimo Whisper Challenge i ovdje je sa mnom jedan dobar budući YouTuber možda. Bani TV, motherfucker. Okej, danas ćemo dajmo Whisper Challenge, tako da možemo krenuti, ajde. Vjerojatno svi znate šta je to, tako da ostalo još 10 minuta. 2 sata od nove godine, tako da mislim da će biti stvarno ekstra, ali trudit ću se da ovaj klip izbacim 31. decembra 2015. godine, 2K15. Tako da, ajde krenemo, evo ja prvi krećem. Ti nešto lupetaj. Znači, možda čujete koliko je glasna muzika, možda da, možda ne, ali ono, ajmo, može. Krećemo. Krevet. Šta je ovo, Bože? A? Jeste. Srmo? Jeste. A srmo, ono, kdo pa rejde? Krevet, ajde. Ono sam te skuntao. Ajde. No, gdje? Diploma. Ponovi. Diploma. Boba. Kaj je vlasna pesma? Ajde sad ja.
Kamenica. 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 Maramica. Karamica. Karamica. Koji felpan. Jer jeste. Kamenica. Telefon. Kamenica. Ponovi. Kamenica. Marica. Kamenica. Kako? Kamenica. Kitisa. Kitisa. Kamenica. Šta tek rečem? Kamenica. Pa ne treba čuješ. Utica. Kamenica. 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 Da. Nikako si. Ljudi, to je bilo to što se tiče ovog klipa. Nadam se da ste uživali. Ako jeste, bacite kom like što sam. U stvari možemo še. Ajde še. Ajde. Ajde še. Ipak ti uši. Ja ću opet. Ne, ja. Ajde. Sad imam. Ajde. I ja sad držim telefon. Ajde. Pa. Pause! Staro novogodinu!